Evo, ja sam Kan, ovoga, tu smo u Red Record studiju u Kobiljaku i to geto. I ovoga kod Macole i snimamo, počeli smo raditi na Krzno i Suze 2. I stalno me nešto ljudi ispituju, nekakvi goste, koliko ćeš dofurat ovo ono, niko, svi mi idu na kurac. Ko je ovo tu jebiš, šta je ovo? Šta je bilo? Ko je to? Korona, ko potrošeni kondoma, što me gađaju čorcima snagom posljednjega doma. I ne vjeruju mozgu da u njemu ovo svira, da dok fino puše kurac, mi pušimo lulu mira. I koga dira? Ja obraštam kao... General Wu, nova stvar, Sanjar, uskoro vani, hvala što si postoji. Tu smo, ovoga, evo za sve hejtere, jedan poseban pozdrav. Kako moj čovjek kaže, boje nas, zato nas i mrze, jebi ga. Ali eto, uskoro stvar, Sanjar vani, agent 003, Red Record Studio, Krzno i Suze 2. Dvojka. Macola, ovdje. I eto, Kan, General Wu, Vujmi, što ti kaj za reći? Pa za ove koji žive u prošlosti, samo bih njima rekao da smo sad napravili na pjesmi ono što smo napravili prije par godina. Tako je. A vi još mislite da se ljudi svađaju i vrijeđate preko interneta i ostale stvari. Šta da vam kažem? Evo, jedan veliki pozdrav za sve od nas dvojice i vidimo se uskoro. Pozdrav. Tisara!